Hello. Jo, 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 poz. Kakav Kane, ne igra se Kane na ovom streamu. Al mogao bi zapravo, mislim da imam skin za Kane ovde. Da unlockujem, imam ovaj dobar. Ali imam par da ga kupim. Da otvorim jednu kutiju ili jednog heroja. Poz. Igramo mid secondary ako dobijemo mid, ali mislim da nemam mid heroja na ovom akauntu. Mogu da igram Ryze jedino. Yasuo, može, Ryze, Yasuo. Ajmo kutiju da otvorimo. Onako. Mogu da obrišem nešto ovde. Zapravo svi ove skinovi su baš dobri. Ove su sranje. Mogu bi ovog Ezreala. Ma zajebi. Poz. Igraće se Lee Sin danas. Da ima šta pišete. Kako si zadovoljan posljednjom partijom i bijela? Nisam zadovoljan, mogli smo da radimo mnogo više. Kao i u svakoj drugoj partiji i u bijela što smo igrali. Ali mislim da će biti bolje. Kako je, ušajmo se timu? Okej, ušajmo se timu. Misliš da ćete osvojiti IBL? Da. Mislim da nemam Nocturne na ovom akauntu. Sad ćemo da vidimo. Ne, nema. Šta se banuje? Kali je nerfovana. Neki full clear jungleri se banuje. Ko je bolji, Zvezda ili Wizardi po tvojem mišljenju? Uff, nemam pojma. Proti Wizarda još nisam igrao, tako da ne znam. Morao bih da igram prvo proti njih. Igra mi se Echo još jedan, ali fucking useless je heroj. Kad igrate protiv Wizardza, mislim da igramo možda za... To nam je posljednji game. Tako da sljedeće ili ono je tamo nedelje, nisam siguran.
Koliko plaćaju kad igraš preko? Pa zavisi u kojoj ligu, u kojoj ligi igraš. Šta pišu ovi ljudi? Amo Gragas je jedno, klasičan Gragas. Sljedeći igram protiv AP Rečelona, to je sutra, u 7. Koja vrsta junglera je najbolja, mislim farming early ili pa nemam pojma iskreno sada, pošto je novi patch, ne znam da li vredi samo power farmovati, tipa sa Karthusom, Kainom i tako to. Ili da igraš standardno i da uzimaš 3 kampa i gankuješ. Nisam siguran šta je još bolje. Šta je promijenjeno sad na ESPL, nemam pojma. Protiv kojih poznatih igrača si igrao? Protiv svakog poznatog igrača sam igrao. Koga najviše voliš da igraš? Lee Sin, Kane, Mumu, Lee Sin. Od ta tri, ako mogu ta tri da biram. Pa malo pre sam igrao game. I bio sam 5-0 sa Lee Sinom. A enemy jungler je bio 0-3. I u 10. minutu smo bili isti level. Samim tim igrao Camille. I nije nijedan kamp uzeo ceo game. Mislim uzimao onako tipa Grompa i red buff i blue buff. I bili smo isti level. Tako da mislim, ne znam da li su ovi buffovi nešto posebno značajni za jungle change. Ali vidjet ćemo, možda su samo jedan game. Od Warwicka, Nocturna i Yi'a igraj Nocturna. I samo čisti celu džunglu, kad dobiješ level 6 gankuj. I svaki put kad imaš ult, samo bacaj ult. Igra i Yasuo u džungl. Yasuo mid ako dobijemo mid. Nidalee za solo queue, nisam siguran. Nidalee je useless hero i sada. Tako da. Jebate, koliko pitanja. Kako ti se čini K trenutno? Ne znam, nisam ga igrao. Aj, ne igraju ga toliko ljudi. Zato što sam s bronze pobjedio 7-1 i sad sam prvom silver. Nice, poz. Kako da igram se Jhony na višem nivou? Pa, nemam pojma. Ne znam koji tip ti bi dao. Ako uspeš da farmuješ da level 6 bez da te ubiju u džungli, pošto mnogo ti je useless hero ako te invaduju, onda to ti je to na level 6 gankuj. I gledaj tipa, ako imaš melee heroje, pošto njeno E se stakuje tako što melee heroje udaraju oponenta tipa kao Braum E, tj. Braum pasiv. Ako imaš nekog lanera koji je melee, recimo ne znam, Brauma, igraš se Jhony onda gankuj taj lane, jer mnogo lako možda prokuješ svoj E. Nadam se da će mi ping biti stabilan. Da vidimo. Ovaj game, mid nam je fucking useless. Vladimir nije heroj. On neće imati pravi, on neće moći da se kreće. On je tu samo posle 25. minute da ulta backline.
Tako da ovaj heroj će biti useless ceo game, osim ako se napiju early. Top lane će biti hard, ili im Streamlabs open. Ma koga jebe. Bot lane je onako, ako uspijemo dobijemo nekoliko killova, bit će cool. Top lane, ne znam šta se dešava, ne znam kakav je matchup, ali kontam da je snowball matchup, tako da možda sam trebao da startujem blue ovaj game. Ali nema veze. Radit ćemo full clear top. U base u predator boots. I onda ću gledati da dođem bot lane, da dam kill. Koliko mi je najviše LP-a? 1200. Gledam kada će pasu da mi se aktivira, onda bacam spellove. Sad mogu Q da bacim, čekam jednu sekundu da se pasu spawna i onda double. Idem na ovo, smajtujem i basujem, idem bot sa predator bootsom. Ili ću gledati neki top gank da uradim. Pošto će Shaco 100% da gankuje top sada. Moram da umpingam da znam. E sad šta ja mogu da uradim? Treba sam smajtati ovo. Idem top lane. Ovo Jax gubio ako je, uff. Fuck me unlucky. Moji heroj ne postoji na midu, kao što sam rekao. Tako da nisam trebao onaj raditi, a bot lane je umro. Tu i tu. Bot no sums, ok. A on mi slow pushuju. Ne, mi nemamo bot lane. Će biti jako težak game. Kada će Baka igrati u bijelu, nemam pojma, ne znam ni da li će igrati. Ako budemo sekjurovani prvo mesto, nije bijelo, onda kontam da će igrati gimove neke. Ali neće tek tako igrati. Više on je jedan kam behind, ali je veći level.
Zato što je uzimao XP na topu. Ja mislim da je ono ovdje. Tako da, jungle je uvijek fucking useless. Okej, nije to. Opa. To je zašto imaju boljeg midlaner. Ne može ništa svrati. Why do you pick this champion? Do you intend to lose or... Ali on ništa neće raditi ceo game, apsolutno ništa. Ne može da pushuje, ne može da roamuje, ne može ništa. Zato je LeBlanc 3-0 i ovaj game je gotov. Ali aj možda outscalemo nekako. Znači on je pikao heroja i samim tim je izgubio ceo game. Svojim saigračima. Jer ne znam kako lovo funkcioniš. Osobno. Možemo da operemo ovaj game. Zato treba da igram kartuse samo i da full clearam. Jer ako imam Vladimira mid, zgubit ćemo game, ono, čim kjapom. Znači ja nema opcije što da radim sad ovaj game. Ne mogu da gankujem bot, ne mogu mid, ne mogu top. A enemy mid možda ide gdje god doći na map, pošto imam Vladimira mid koji je even u CS-u, iako ne romaula 15 puta. Mid brokeno. I oni daje ovaj moj bot, ne? Uši mi kurac. Buras kakav chill, ovaj game je fucking over. Samo treba da se opene. Okay.
I ovo se sve desio zato što imam pikova Vladimira mit. Jer mu je dosadno u životu. Hoću da proba nove heroje. Ali šta ja da radim ovaj game? Gde ja treba da idem? Nek mi neko samo to kaže. Idem base. Gde? Mid? Ne mogu. Top? Ne mogu. Bot? 0.7 su mi. Mid mi je 0.0.0. Ne. Treba sam dodžovati game zapravo. To je bio my bad. Ali ajde kao da forsujemo bot lane, možda uspemo nešto. Da li su tragove vredni vrata? Ovo mi je drugi game na ovom peču, nisam siguran. Evo, guys. Aha, ovo su beskorisni. Kada treba ići crveni je kad plavi, pa zavisi što hoćeš da radiš, ovo ćeš da gankuješ. Recimo, i treba ti taj bonus movement speed, ili tipa ako imaš nimbus cloak, onda je blue smite dobar jako. Dobiješ brda movement speeda. Vidio, on jedino što može ovaj game da radi je da pinguje Dider LeBlanc. Vidi ga, on blame mid i ne može da se pomeri, pošto igra Vladimira. Sad će LeBlanc da dobije double kill top. Evo ga, jedan. I evo ga drugi. A on blame na midu, pošto igra tog heroja. Šta je promenjeno u džungli od XP-a, golemi daju više XP-a i kampovi daju generalno više XP-a. Tipa, prvi kamp koji uzmeš daje manje XP-a, ali svi ostali daju za malo više. I veći je procenat XP-a od do level 3 i level 4 do 5 isto povećeno, ja mislim. Nisam siguran kako to radi, ali u suštini više XP-a dobiješ od svakog kampa, a od golema dobiješ još više XP-a. Ali nije ni bitno, ako imaš bolje mid lanera i bot lane, pobjedit ćeš svakako, makar igraš sa Rakku džunglu. Top laner je uzet Drake-a, ok. Evo ga na botu sada. Ko mi sad dolazi? Da Blanka. Vidim koji mi je Vladimir, 0-1-0, dobro. Trenutno najjači top laner po tebi fazon set, šta ja znam. Set je malo jak. Nice.
Da, samo je Sejuani dobila buff, ja mislim. Vrate, ne možeš da flame samo zato što on igra Aldrin, naravno da mogu. Jel ti možda flame-aš liko što igra Soraku u jungle, recimo? Lik igra fucking useless heroja. Ako prati metu i hoće da pobedi, naravno da neće pikovati Vladimira, pikovaće LeBlanc kao ovaj pametan lik. I sam će dobiti game. Ne možeš da igraš tako ti padne na pamet i da dobiješ game. Zato postoji meta. A Vladimir kao heroj koji nema push, nema ništa. Jedino što može da uradi je da survivuje gankove. U slučaju da dobro odigra i da baci pull pre nego što chain pogodi njega. A ako pogodi chain njega prvo i onda ode u pull, onda je mrtav svakako. Tako da ima onako mali prostor za outplay. I to je sve. Ovaj heroj ničemu ne služi. Znači on ceo game neće biti koristan. Ništa neće raditi. Samo će power farmati mid. Neki tip za izlazak iz plata, pa nemam pojma, igraj puno. Nemoj da gledaš koje si divizije, samo igraj kada ta ćeš biti high, ali ako se trudiš. Može Buro svaki game da se dobije meta samo olakšava to. Ajde igramo 100 gameova, ja igram Lee Sin na jungle, a ti igraj Soraku. Da imamo koliko ćeš od tih 100 pobediti. Ja glasam 0. Možda jedan game pobediš. To je poenta. Možeš ti odigraš šta hoćeš, ali ti pobediti nećeš game. Ili ćeš smanjiti šanse cijelom timu. A s obzirom da je mid core... core igrice... sam dead. Mid je core igrice i od mida se dešava sve, znači mid puše, kreće, mid puše ovde, kreće tamo, stavlja vision, roamuje, radi šta hoće, divuje. Ako mi nemamo mid lanera koji može da radi to, već može samo da blame mid i da čeka, da ga iznese tim, onda ono. Ali Vladimir je mid laner, niko ne igra mid lanera, Buraz otvori, niko ne igra Vladimira. Nađi mi neko koji je igrao Vladimira mid u posljednjih pola godine. U competitive game-u, ne u silveru, u competitive game-u, jer ja znam šta je meta u competitive game-u jer igram competitive. Mislim, moj game je sad winnable, on će sad biti koristan, ali prošlo je 20 minuta dok on bude heroj, to je problem. A meni u džungli nije meta da čekam 20 minuta, već da prvih 20 minuta radim nešto. I onda zato sam triggerovan. Jer me ograničava da radim šta treba moj rol da radi. Samo zašto imam pick off heroja koji ne radi ništa. Ok. Nismo izgubili ovaj fight nekako, zato što Vladimir evo chilluje. Da, ali on je kompetio ovaj high-elo solo queue. To mi da se ljudi high-elo tako što igraju Vladimira. Mid. Ajde, baš ćemo da pogledamo vašu teoriju. Ajmo. EU West. Kako se lig zove? Reu. Reu. Lik je LeBlanc Vantrik. Ima 37% win rate na Vladimiru. Pitam se. Zašto? Možda zato što Vladimir nije dobar heroj. Pa vi meni recite. Da li je on high-elo zato što ima 30% win rate na Vladimiru i zato što ima 60% win rate na LeBlanc? Ja mislim da je malo očigledno. Thank you.
Ali to ću ga da... O ne. Sad damage sam treba da ga upam, ali nije bilo dovoljno izgleda. E sada, sada Vladimir mora da dobije sam game. Sada Vladimir može da uđe i da ulta sve. Ali on udara ovog trasha, ne čuva kada. Oka. Vidi, on čuva kada, on igra za kada. On ne pazi što se dešava u gejmu. Možda dođe ovo ovde. Misforčenje. Gragas nije dobro za solo koji samo za kompetitiv, ko ti to rekao? Ti si Hajalo, pretpostavljam. Da znaš šta se igra u solo queue. Mislim ono, da smo mi igrali safer i da botler nije umro 18 puta. Možda bi bio malo lakši game jer bi Vladimir kao naskillovao, ali s obzirom da... Da se to nije desilo, game je gotov. Ali ja sam mislio da luka on skoro, šta će dobiti da ulap. On ništa nije morao da uradi ovaj game. On je bukvalno mogao da bude AFK i on bi dobio ovaj game. Zato što enemy mid možda se kreće i botlane je bio prefidan. Ajde vidimo šta ću raditi. Okej, okej, to je jedini play što je radio 25 minuta. Da vidimo dalje. Sad nema double. Moram da džukujem puk. Nisam da džukovao. Ajde vidimo. Nice, nice, Q ga. Nice. Moram da sam ovog rika. Ali on izgleda kod igra ok. On ima 5-1-2 kada. On izgleda kod igra ko Isus ovaj game, ali smo ga mizintovali. A zapravo je sam izgubio game. Time što je pipao ovo kjer radi. Ali je bih. Sad će šako da stilo je ovo. Da ubije mene. I možemo da FF-am. Godlike, 18 takova. Isus. Koliko je dobar ovaj Vladimir, pitaću ga za duo sljedeći game da mi igraš koji game Vladimira. Opa. Šta je ovo bilo? Ja ovo ne umem da pročitam, gdje se ovo desilo?
Imam ekipa 8 godina, igramo 3 nas i 1 Master Grand, Master 1 Challenge, vredi probati i bijelu kvalifikaciju, naravno. Što ne bi probao? Šta ima da izgubiš? Hvala na donaciji, ovo mi je prva donacija ikada. Malo sam srećan sada. Iako me intuje bot i mid. Nema, sljedeći game će biti bolji. Igra mi se neki jungler koji ne zavisi od lane-ova, tipa neki Karthus. Mislim, EBR kvalifikacije se ne plaćaju, je li tako? Mislim da bi i probao. Ako nešto, što ne bi samo probao. Ništa ne gubiš. Probaš pa vidiš šta ide loše pa fiksuješ to. Ili samo pobediš i igraš i bio. Ajmo, Vladimir Powersplay. Evo, uradio nešto. Opa. GG. Ajmo, next. Kako igrati Karthusa kad svi lane-ovi gube? Farmuješ tamo. Fora je sa tim herojem što moraš da znaš da je enemy jungler startuje i da trackuješ enemy junglera. I samim tim što ga trackuješ moraš da pinguješ gde je da tvoji laneri ne bi umrli. Ili napišeš im samo enemy jungler top, don't die. Midstream, možda kata kakva je meti, pa ako si u neki vantrick možeš. Možeš da mi napraviš overlay, pa možeš, ali mislim da mi ne treba. Do kad streamujem? Streamujem do, rekao bih, nekih 7. Zato što imam scrim najverovatnije, nisam siguran, sad ću da proverim. Znači trackovati junglera, da pratiš gdje enemy jungler ide. Znači recimo vidiš bot lane je Lishovo, znaš da je bot side start i onda koji kampovi će onda uzima dalje. Moraš da predvidiš gdje će enemy jungler da pesve po mapi. Šta se banuje? Banuje se Shaco, ima previše Shaco vantrika. Sad ću vam objasnim nešto, kata. Ako si vantrick, ok, ako nisi vantrick, nemojte igrati. Hero je malo useless. Nema push. Zahteva to da roamuje. Da bi mogla da snowballuje. Druga stvar, support scena je useless, nemojte igrati ovo. Supportove koje treba da igrate su Leona, Nautilus, Thresh recimo. On ne zna da je Akali nerfovana. Da, možete da idete sa junglerom po mapi, jer ako idete sa junglerom po mapi, možete da idete kroz mid. Recimo Katarina ne, recimo u ovom gameu da sam imao supporta koji bi išao sa mnom po mapi, mogli bi da relivujemo pressure mid i moj Vladimir koji ništa nije radio ceo game, mogu bi da on uzima prio samim tim što smo mi oko njega. Jer LeBlanc ne može da go all-inu ako smo mi tu. Kako sam naučio jungle, samo igranje, pa samo sam igrao, mislim, gledam
neki stream ako baš hoću, ali uglavnom samo igraš. Uff, ovaj game... Neki Karthus ili Olaf. Karthus, ja. Kakav je Nemki ADC, pa mislim da, ono, da je bio okej pre, ali ne znam da li igra još uvijek. Kakva je Queen top? Ne vjerujem da je dobra. Znaš li, zašto mi je LOL client baguje, čuje se neki zvijen tog game, molim te pomozi mi, ugasi zvuk in game. Idi u settings ima ugasi zvuk da ne bi čuo nešto. Ništa in game-a. Ako to misliš. Ali ne znam šta može ti baguje. Može da vrati Milica Vitality u život. Pa... kontam da će biti bolji svakako. Ali ne znam baš da li će biti... da li će moći u playoff dodu. Zato što su imali mnogo loš start. Savjet za bolju igru Lisina. Igraj ga puno, nauči ga. I nemoj raditi montaž play-ove, molim vas. Ako igrate Lisina, nemojte da insekujete flash, kickujete, Chinese insekujete, to je nepotrebno i nećete ništa raditi time. Samo ćete ispasti glupi i nećete climbovati nikada. Red, blue, gromp i da gankujem. Da, sa Elise. Možda pričaš šta radiš u džungli? Pričam. Pričao sam im prošli game, ali prošli game je bio unwinnable jer sam imao useless heroje u timu. Ovako. Šta gledam ovaj game? Oni imaju korisnog suporta, ja nemam baš korisnog suporta. Oni, ako moj botlane puše u njih, mogu samo Tristana skor, Tristana jump na senu, flash auto attack Nautilus na senu i uvek je mrtav. Znači botlane je uvek mrtav ako oni pušuju. Ili ako nešto sjedu. Mid, Kasadin je dobar u ovu, i top, imam useless heroja. Ili imaju sweeper, nemaju sweeper, vardujem ovdje, vardovali su oni ovdje. E, scena. Okej, okej, scena. U suštini invadovali su me level 1 i brnovali su mi flash, ali i oni su flashovali. Tako da Nautilus nema flash. Šta sam pričao? Pričao sam da bot umire uvek, mid nije useless matchup, znači Kasadin bi trebao da bude korisniji, osim ako mid move, jedino top ne znam šta se dešava, tako da ja ću startujem blue. Jer hoću da budem topside. Ali ovaj game, Rek'Sai će gledati bot ili mid, level 3 ja mislim. E sad ću da objasnim šta znači trackovanje. Gledam njihov bot i njihov mid, njihov bot i njihov top. Vidim ni jedan ni drugi se ne pojavljaju u lane-u. Ovo me malo hard lišava. Niko se ne pojavljuje. Tako da ne znam gdje je startao još uvijek. Gledam bot. Nisu bacili nikakvu manu. Ona je full mana isto. Tako da ne znam gdje je startao sada. Ali recimo da je startao red. Da je ovo čizovao na top, to je najverovatnije. Sad šta će onda uradit, najverovatnije ima dve opcije. To je da ode na goleme svoje i onda ide na vretove svoje. Ili je moj red. To je isto moguće. Ali ja sam sad level 3, tako da... Ne, nije. Uzve svoj red. Bacam ovdje Q na raptore, da ih pullujem, da bi me healovali. Sa talismanom. Sad ima flash, nice. Eno ga botside, ima 3 kampa vjerovatno. 12 CS-a, red buff samo. Sad ona mora da flashuje ovo, ali kasno je flashovalo, ali okej, stigla je.
E sad, zašto je ovo jako bad za ovog lika? Ja imam full bot side clear, on nema što da radi bot sada. Sad ako ne baseuje i gankuje mid, njegov game je gotov. Ja bi trebao da stignem da mu uzmem nijedan drugi kamp. Nisam vidio što se dešava tu, ali ne smijem da rizikujem. Verovatno je lobila ja. Tako, sad ću da kliknem ovo da vidim da dolazi iz baze tu. Navukao im je sumnju up, tako da on tu da još bot side, da. Uff. Znači on je uzao krabicu i... Otišao bot nazad, ali ceo top side je izgubio za to. Sad ću ja da mu uzmem vuko i idem mi da gankujem. Ja ne mogu ga stići, on je prebrz, imam buc. Nice, to je big, ako ima neka sadina, a nemaju ga, ok. Sad ću da uzmem fast ovo i da baseujem. Imam smite, smiteujem. Ovo je jako dobar start za mene. Imam 40 creepova, on 16, sad šta mu se spawnuje dalje. On će da vjerojatno ide topside da čekuje, ali nema šta top da uzme. Tako da ceo bot side moj up, tako da ću pingovati ovako. Botlin će uvijek da umire, ako oni pušuju. Kao što sam rekao. Ali ja ne mogu ništa uraditi, pošto on hoće da igra senu supporta, a ne da igra Nautilus ili Leonu. Tako da on je ušao u game i rekao ja želim da izgubim. I ja nemam šta s tim. Ja ne mogu da pikujem za svoje saigrače. Mid mi je dead. Pingao sam da je bot side. Ali džabe. Teža game. Imam šesti. Tako da za ono ko me pitao šta da radim sa kartuzom jungle kad mi ceo team intuje. Evo gledaj i uči. Vidiš, on igra sad Nautilusa i on može da radi šta hoće. Dok moja Senna ne može da radi apsolutno ništa ceo game. Ne može, ne može. Znači to nije do Katarine. Mislim do Senne. Mislim Katarina je sama po sebi isto useless pick koliko toliko. Ali... Ona ne može ništa. Jer ovo je sad gotov game za njih. Znači oni da Tristana ovo slow puše, mada je malo hard. Oni moraju da čekaju ovde. Da pokupe taj wave. Sada ću da odem bodu, prvom da counter gankujem. Slušaj da se Rex je pojavio opet, ali on bi trebao da je topside. Ovo je najverovatnije Vardo, ne želim da pinkujem. I nije. Spušao ću ovo za njih. Idemo base. Da radiš AQ, pa spam, zato što low ti attack speed, radiš tipa 3Q i onda 1A.
Ne radiš AQ nikada. Ili 2Q, pa... Koja džangler koristim, koja je lagan pošto ne znam koristim nekoga, a da nisu i Nocturne Warwick Burens, pa nije ti nijen džangler lag, ono. Uzo mi je red, možda je tu. Uzo mi je to. Ok. Evo ga. Alo, sad je... Okej. Nautilus će uvijek biti mid prvi, zato što je na senu. Imam ult, ali nemam gdje da ga bacim. Ovdje je možda Rek'Sai. Da. Naučio sam svoju lekciju iz IBL-a. Ali sad ovdje mi je Nautilus i Rek'Sai i ja ne mogu ništa da uradim. Ili dive i bot. Hoću da umrem. Please. Da sam malo kasnije flashovao, dok imam hex flashovao tamo, preživao bi. XP changes imali promjene neke, ne znam, to mi je treći game na patchu. Nisam siguran, ali ono. Vjerovatno je okej, mali buff, ali meni više smeta što su kampovi toliko... Što je od kampova timer 1. Što nije kao pre, meni to više smeta nego XP changes, mislim i XP changes svakako, ali da su da revertuju stari jungle bilo bi mnogo zabavnije. Jer sad je samo mnogo gluplji i lakši game. Jer nebitno šta radiš, nebitno koje kamp uzimaš, pre je bilo ono, ako counter jungleš enemy jungler, 3 minuta ne može da uzime taj kamp, a sad ono, ima ga posle pola sekunde. Došao je patch, da. Nema flash, ako se barem. Hvata me neki lose streak izgleda. A ne želim da dođem na streamu. Opa, ne te buc. Što nije fan da gledate loading screen toliko dugo. On igra Nautilus, on igra Sen. S bilo kojim herojem je teško ako su svi očajni. Ali da, slažem se da je teško sa Karthusom. Ok, još 4 minuta pa FFM-a, nema veze. Još jedan autotek. Okej, nice. Sad će on Heralda da baci, uzet će 5 plate-ova top. I nema ko da mu govori.
on pravi botrk na Lucijanu. Ali možda onda mi bleje ovdje. Možda me ulta sad i ja sam mrtav. U kako su ova cool animacija za ulti. Nije sa Lisinom verovatno, naravno da jeste. Ne može, ne postoji jungle hero koji sam može da bjegi. Koliko god dobro bi. Dolazim, ovo je dobar fight za Katarinu. Nice, winnable. Možda. Idem bot, ispušujem dva veva. Idem me boli kurac za ove retarde. Iskreno, hoću da odbijem level 11. Ne. Zabolilo me to malo. Sad je već krenulo da troluje. Ide da damo je shutdown. Ja ću oprobati fast dodo. O. Ne mogu zastaviti. Ok. Možda sam uzao ovaj ward. Dobio level 11 vjerovatno. I onda bi mogu sada ultam mid. Ali neću da ultam sad sigurno. Možda ako skoči u njega. Ako skoči u njega ultaću. On neće ubiti mene. Ok, ali on se sad ubio za mene. To je fajn, nema flash rexe. Šta je smjesno toliko? Smjesno mi je što je flashovala ovak, ali na mene ništa nije uradila. Jer ne znam kako je novi ult radi posle nerfa. Opa! Ok, sad je nema flash. Katarina je dead. Bup. Ne. Imamo njega. Nemo. Odvrno svoj bot side.
Poz, ako ne najbolji džanr na Balkanu. Poz. TP-o, ja ne mogu pomoći, ne mogu. Ne mana. Gledam ili vina bilo ovaj game. Malo mi ne deluje, tako nema botlane opet, ali... Mi ne možemo Herald uzmeti. Da li veruješ da ću, da ćeš taj igrati u lecu? Da će bog. Ako se dobro pokažem Neo Mastersu, for sure. Ili znam da je to... To je kriterijum. Koliko se dobro pokazuje u top 4 Neo Mastersu, otišao je u lec. Koliko si najviše zaradio za mjesec dana, pa ne mogu ti kažem, a i ne želim. Pink na tvom bluma, video sam ga, ali išao sam mi da im pomognem. O ne! Battle on two fronts, top mid. I bot se fajta. Imam ult. Auto-attackuje. Jednom ga auto-attackuje. Možemo barona možda. Mislim da sad je kasno. Pa ili ćemo barona ili da neko defuje bazu. Zašto ne psuješ? Ne znam, nervozni gamer. Šta treba da psujem? Koga? Ceo tim. Ovdje ne smijem da hodam. Ja ultam. Upina ga je. Ne mane da gubim. Ne mane da gubim. Nice. Treba mi bot side za void. Šta radi kao jungle, kao roll? Ništa. Nemojte igrati jungle. Šalim se, treba da... Da pomaže svojim lanerima. Trebaš da uzimaš džunglu. I da pomažeš lanerima. Ili dead. Znači da biti mume speed up i da će mi slaze.
Treba sam pinkove da uzmem. Oka. Ja bih trebalo da uzmem, ali plašim se. Flash. Kartus je nerfio, očajne, šta su nerfovali? Nisu Kartus nerfovali ovaj patch. Promo da ukradem lude neho. Da se odbi lude neho, neko da ukradem. Oći kurac. Ok, morao sam trebao da kliknem yes za FF. Mišljenje o Kloksu. Odakle vam ovo pitanje? Ja sam zbunjen, ne znam što se dešava, ovo samo ide i umire. Uff. Mišljenje o Rengaru. Mislim da nije toliko jak kao pre. Midchamp najlakši za klan, nemam pojma, u nekom loyal igre fazon any. To bi ti LS rekao. Opa! Bežimo odavde. Close, close. Da imam kog usa supporta će pikovati sljedeći put game. Nisam onaj crnogorac iz Nemljaka, nisam. Mislim da ni ne ličim njegov, on je fazom ćelo, zar ne? Rekao si da može se igrati kompetitiv, vjerovatno može. Kane, useless. Možda je buffovano sad, možda je koristan sada, kad su ga buffovali, ali inače useless. Koliko, jučer sam odigrao 5 gameova na streamu. Izgubio sam 4, sad sam odigrao 2, izgubio sam oba. Tako da...
malo unlucky. Koje streamere gledam? Pa ne gledam toliko ove, kako se zove, LOL streamere, gledam random druge streamere. Tipa XQC. Gledam Provi ako hoću da naučim nešto, ili da vidim nešto. Opa, Shripel nam idu. E, on će mi pikovati LeBlanc, ili će mi pikovati nekog korisnog midlanera, i on će moći da igramo kao duo. Banuje se Nautilus. Okej, šta? Šta se desilo? Probaj Silver na EU, ne da je šta jelo. Jel, bio sam Silver na EU, ne u sezoni 1. Koliko se isplati pay to win u lolu, šta to znači? Okej, ocjenja reč Bademantil. Aha, a zato što čitam dva različita četa pa ne piše sve. Pa ono, solidna reč, neki 5 od 10. Šta vi pričate, ljudi? Pa LOL nije petovin, ali imaš skinove koje ti pomažu dosta. Ili odmažu enemy, tipa ne mogu da vide skillshotove ili tako nešto. Tipa Gragas, onaj arti Gragas, ult se ne vidi baš dobro. Ili... Maj taj Lee Sin izgleda animacije mnogo bolje, onda je lakše igrati s tim skinom nego s običnim. AP, AD, AP... Nemam nijednog AD heroja. Osim Olafa. Koji nije toliko dobar u njih, tako da ću ja mislim da igram Elisarom. Znam nekom zanima, kupovina RPS skinova je slično koliko utiče na playeve, pa ne utiče na playe, ono utiče ti na mental, ako misliš da imaš novi cool skin i igraćeš bolje zbog toga, ti ga slobodno kupi. Ok, banuje se Katarina, ali mislim da sad oni neće akceptovati, jer to van trikovi rade. Kada neko dođe, neće da akceptuje, odmah čekaj malo da prođe Q da im ne bi banovali one trick heroje. Rambar kože ste nam idu jesti. Što mi će se promijeniti ovim zadnjim patchem, pa nadam se da će biti jungle malo korisnije rola, ali nisam siguran. Hvala svima na novim subovima, nemam ono da otvorim sada pošto mi buguje mnogo i onda ne mogu da vidim ko je subovo, ali hvala svakako.
Hoću mi da dobijem jedan game, iskreno igram i se mid. Što mi si stavio s petkom popis? Oooo, ne. Zaboravio sam. Čekaj, da li mogu sad da stavim? Mogu. Ajde, kucam. GPU, GTX 1070, CPU i P7600K, RAM 16 GB, 2133 MHz. Ja mislim da je to to što vas više zanima. SSD 126 GB, HDD 1 TB. Imam cooler, PSU od 700 W, ja mislim, ne znam ko je. I to je to, evo, saveo sam. Ja mislim da je sada, sad možda se vidi u opisu, ako je refreshujete page. Da li si išao u neki igronice u Novom Sadu? Išao sam kad sam išao u srednju. Ali sad ne, ne idem toliko. Jer imam bolji komp od kuće. Banuje se Lisin. Do kad kreće da igra Mjeca? Misliš valjda od kad? I kreće da igra kad dobije vizu. Ne znam kad je to. Možda neke dve nedelje. Mišljenje okijani nrfa, ono džungli na midu je okej. Omiljeni džungler mi je... Ne znam, neki Lisin, Nidali, tako nešto. Još i nešto osim Lola igram Rust. Trenutno. Ali uglavnom igram tako nešto što... Što mi se svidi u trenutku, nema ono određeni game na koji odem, kad mi LOL dosadi, ili kad mi treba odmor. Šta da igram ovaj game? Neki Echo. Ajmo jako jedan game. Nisi video Echo nerf? Nisam. Hvala Voraček, pozdrav. Kojeg najviše junglera preferiraš sad? Pa Lisina verovatno. Jel ozbiljno nerfa neko? 10.3 patch notes. Nije stvarno valjda. Razumije sljedeći patch, Echo. Passive Monsters, o ne. Nerfovan je Echo. O ne. Ja kad uđem, Stefan govori ovo je gotov game. Pa uglavnom jeste gotov game. Zavisi od saigrača. Ok, danas testiramo nerfovanog Eka. Nisam znao da je nerfovan. Nisam znao da je to ovaj patch, ja sam mislio to sljedeći.
life. I got no rivals. They all died upon my arrival. Welcome to Summoner's Rift. 30 seconds until minions spawn. Yo, I will end your whole career. What the fuck you're asking? Let me take that track and hit the playback. Primes in bot side. Minions have spawned. Good leash plus my champion nerfed. Tomorrow be gone if you don't save today. Keep your words terse, flip in reverse. Sure, if we rip this. Sure, we be. Onako. Sve što tu radim Vukove blue da gledam bot mid. Al Jarvan može da to da gankuje odmah. Za moj blue, koji fucking cringer. Sad će se daje ovaj bot. Yes, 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 die. Okay. Ovdje moramo da ih ubijemo, moramo. Flash, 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 nice. Nice. Perfect.
što se sačekao da umre da bi ks, kakav ks. Ja njega ne bi mogu da ubijem da on nije flash, je bacio napred. Ali nisam očekivao da ima flash, da će ga ubisniti kako. Okej, okay, nije skinuo vart. A mene oni sprdaju ili šta? Možemo dalje. Nisam siguran za ovog burazima. Ne znam šta je to bilo. Eko dobio nerf neki, da, pasiv radi 150%. Ovaj, damage na monsterima. Prije je bilo 200, tako da je pretty big nerf za clearovanje. Kontam da je to nerf koje mu je trebao. Jer su neki Echo Vantrix bili high-alo dosta zbog toga. Ali ja mislim da ovaj hero je jako useless. Jer ne daje ništa svom timu. Nemaš CC, nemaš fucking ništa. Imaš follow-up CC sa double. Bato daje Magalija, nema ult. Vidim što ne vidimo da je Jarvan. Samo što ih otiram ovako, Jarvan top. A moj top i fan je tu. Malo sam pokrcao, actually ja mu uzmem sad tu recept kad sam već tu. Opa. What the fuck? Oh, it's GG. Thank you.
tu ne mogu. Ako me lanterne može. Opa! Moram ja malo se pažem, tako ne mut. Što se dešava ovdje? Možemo i daviti tako lako da li ko ostane. Gdje sam sve minjene cega. Sorry. Imamo šta da buildujemo. Nisam sigurno ni šta se buildoje neko, nisam ga igrao 100 godina. Ovo je fucking unwinnable matchup za Yasuo. Opa. Please! Nice. Ooh, nice. I'm not gonna lose it from the end of Stella. Sure, that car is pro.
koliko jebeno clean igraš da sam greško ja nisam napravio. Pa nisam imao kako greško napravim ako imam bolje lanere. Opa, top mi je van mi tu, ovo bot mi nije umro. Bot mi je pikao zapravo korisnog heroja na supportu i onda insta win. Poslije dva gama sam imao random heroje na svim lanerima. Opa, gdje si prošao? Oho. Šta sam na flashu, dobro što nisam. Nisam na ovdje degalio. Treba bi botlane da ubijem, ne mogu mi da divem. Mogu ovdje da blame pošto vidim gdje je wave. Wave je tu. Ako neko dođe po ovaj wave, ne mogu da ga ubijem lako. Nije nam treba trash ovdje. Znači neki bench je naprej. Au ne, ove baka prase fore, molim vas. Koja je ovo divizija? Ovo je neki master, ja mislim. Master LMR. Alfa njeko, vidim se. Ono što mislim da je useless hero i još sad imam naš van. Sada će neko ovako da prođe. Recim nove creepove. Pa mislim da ga jajem sam. Pa bit ćemo samo da endemo game of Sony Fight Unit. GG. Koliko sad imam vremena za još jedan game. Tako da imamo jedan fast. Možda sljedeći game Qiyana. Neću igrati Qiyanu, Qiyana je nerfovana. Na kojoj rezoluciji igram? Na 1600. Koliko Kane van trikova imam na streamu. Svi žele Kane na svaki game. Ali nemam Kane, nemam ga na omakautu. A i ne bi ga igrao verovatno, pošto nije dobar heroj.
Warwick? Ne. Useless hero. Može Lee Sin in game. Lee Sin, pa da završim stream. Top 3 champion za mid. LeBlanc. Sve što može da roamuje da pomogne jungleru je dobro. Ako mi igraš Vladimira mid, dodžovaću ti. Osim ako je na streamu. Kartusa smo igrali već. Igrao sam Kartusa, igrao sam Gragasa. Treba mi još neke različite heroje. Lee Sina će igrati, verovatno. Buras, odgovorio sam ti da neću igrati Keanu zato što je nerfovana u džungli. Ne može da se igra u džungli više. Banovat ću Rek'Sai. Don't pick Akali, it's nerfed. Je lakše igrati jungle posle patcha? Nemam pojma. Kako to da nikad nisam dobio off-roll? Mislim da nijedan game do sad na streamu nisam dobio moj drugi roll, secondary roll. Rengar, ok. Nautilus, Leona, open. Just saying. Vidite, pametan lik, zna šta je dobro. Hoće da pobjedi. Još koliko streamam još ovaj game, pošto verovatno imam scrim, ali sad ću da proverim i to. Ako nemam scrim, mogu odigrati još jedan game. U kojoj diviziji možeš stići sa Warwickom, možeš stići do Silvera 4. Nemoj igrati Warwicka. Koliko puta scrimujete nedeljno? Pa zavisi koliko puta možemo. 6 dana, nekad 5, nekad 7. Jel možemo gledati scrim? Ne. Koliko sam visok? 175, tako nešto. Zašto sam se još išao? Nisam se još išao. Što mi je da si bolje odabalim, a da...
Ok. Ajmo, dobijemo game. Da smo barem 2-2. Da mogu da budem miran. Ovako, top mi je hard counterovan. GP counter je ovoga. Shenna. Ja Q-ujem jungle mid, ali ne daju mi mid. Mid mi je free kill, bot mi je free kill. Jedino što imam Ezreal, ali malo useless hero je. Da li mislim da je Lee Sin useless? Ne mislim. Ovaj game, pošto mi je top losing matchup. Gledat ću da startujem top, uzet ću blue, grompa, ići na red buff i gledati bot da gankujem. Mid nema ovaj cleanse, tako da ne može da dođuje root od kako se zove Ryze. Sad ćemo napisati to čim završimo invade. Ryze i W level 2 can kill. Actually, možda je ovo pametno. Stay, stay. Ako splitujem mapu, mnogo dobro, pošto ne mogu divovati Shen-a, osim ako Shen sjebe. Tako da, Rengar će uzeti red. I on će oći na moj blue, ako skonta, ako je pametan. What the f... Sit here. Sad ću onda starta red, vrat. Moja. Okej. Oni moraju doći pojave. A ne, da troluješ. Fucking troll elik. Those who do not know their limits will never reach their potential. I need no blame. Sam ja mrtav od turete. Uff.
Sanırım bir adam bad oluyor. Lazım gola veda, lazım gola meda, lazım bad alma. Ne asla için be, bundan be başlı olmaz. Znači morate da pušuje ovaj wave. Ok, čekamo sljedeći. Sljedeći ću. Šta pišete vi, retali, šta je ovo? Da ti snimim kako držim tastaturu i miš, what the fuck? Ne mogu poraz. Moram... Da je zakačim za nešto da bi tako stavilo, sad mi stoji na kutije nekoj. O ne, ovo je bilo bez. Unlucky. Fucking prefido na ođu mi. Nemam smite za ovo. Šta se mi napravi? Base.
Oslonjene su. Neki dva kiva omašio. Da, da, da. Dolazim bot. Da li nam migujem povjerno dok igram? Ne. Šta? Mnogo lud chat. Ali nemam, morao bi da držim kameru da bi mogao da vidiš kako mi ruke stoje, osim ako je stavim tipa negde visoko da mogu da stavim pod uglom. A s obzirom da mi stoje sa strane, ne mogu baš da ti pokažem. Jel, svaki game je čizuju ovom glupom. Evo. Znači, mi imamo Nautilus, Ezreal, Ryze. I on hoće da level 1 invaduje. Nećemo osjeći. Ne svijem se. Nemamo shield. Uf, dobre.
Pa znaš kako, bio sam 0-2. Tako da smo bacili neki lijep comeback. Ali mislim da ljudi više ne gledaju, moji streami se svađaju u mom chatu kako držim ruke. Šta se builda na licinu? Builda se Black Cleaver uglavnom. Nekad Sterax ako ne treba damage tom timu. Opa. A što piše da imam kamp na minimapi ako nije tu? Treba mi tabi asa. Aha, imam, ali samo su dva omala tu. Ja sam prilično sigurno da to nije bilo tu kad sam sad malo preprošao. Šta je mene ubilo? Ubio me fucking GP ult. A, treba mi tabi. Ne znam gdje se otišao ovo. Otiću. Nemo ot. Mogu nekada se prijemi za moderatora, mislim ono, mislim da imam dovoljno moderatora u chatu. Ne treba više. Daj modajmo oni koji su ono... Često tu, čiji ime mogu da prepoznam. Ali mislim da nemam potrebe za moderatora. Uopšte generalno. Skinem pola health. Opa! Nice. To je Yumi. Koliko mi je dobro, ovo je Shen jebote. Ok, sad ga pretera. Lik Isus. Ja možemo i njega dajavati sada.
expressionless, pa ono. Fokusiram se. Nisam obuku čarape naopako, nisam. Also da kommt er. Uff, alle der von mir so. Ich hab bot. Stark der Dodge bin. Moram da udarim ovdje da dobijem mane za Q sljedeće. Ok, sljedeće pogađam. Ne moram da pogledam, samo ću da auto attack ultam. Da. To sam ga baitovao da bi mogo da pogledim 3 man ult. Namjerno sam našao te Q-ove. Sam dead. Ryze otišao da chase-uje ovog lika. Oh, nice. Ooh, that could be a good one. Nice. Predator is real, don't you? Not bad, not bad. Alo, alo, šta je ovo? Kakav je ovo? Toxic chat. Opa! O ne. Bacio sam taman W na kvart. Nisam očekivao da će doći. Ja ne znam šta se dešava u chatu stvarno. Ja bi banovao pola ovih ljudi, ali ne vidim. In game sam, ne vidim šta se dešava. Nisam im umro da ubili barona i endkut.
neko dole, ne, mislim. Na baronu sada. A ne. Izgubili smo ovaj game. Ako uzmem barona sada. Uf, dobro, uzeli su Drake. Amo mi barona sada. Okej, okay, treba mi 200 golda i onda sam baš jak. Ne. Ovdje sam i ovdje, nisu sve najgore. Ne opet. A što smo baseovali? What the fuck? Why base? CBA. Sad ostajemo kad je ona pa. Ja ne znam što se dešava ovdje. Nice. Ok, možemo i dendemo da otpušim. To mene Lux ult pogodio. Buff one wave. Koji je ovo, jel'o neki master MMR? Nice, spamo smo moj shield ili... Nice, GG. Dobar game iskreno, čizovali su napet, ali ispušili... Uff!
honorama Nautilusa, jer je pikova Nautilusa. I ja mislim da bi to bilo to od današnjeg streama. Hvala što ste gledali, subujte se na kanal, zapratite me na Instagramu da znam, da znate kad idem live. I da, to je to.